Aj, gej lobby te gotivi, pravo, zašto je to? Gej lobby? Da. Mene? Da. Mislim, nemam ništa protiv, stvarno. Naravno. Aha. Ja ličim na seksualnog manijaka. Pa zato te pitam, pa, kažu, da, kad ja te uzme i dan. Ja mogu da ličim na gurmanskog manijaka, ne na seksualnog manijaka. Pazi, udarit ćeš bolu. Nećemo ovaj put. Pazi, je. Sekunda. Evo nas, znači, danas u emisiji Džir s memom. Velika zvijezda Darko Lazić. Svašta nešta momak prošao u životu. Sad ćemo vidjeti šta se dešava. Kako je to. Dalje je nastavio svoj život i šta se sve dešavalo u njegovom životu. Može. E, voliš mala auta ili velika auta? Velika. A gdje ću ti ja stati u mali auto, čoč? Ja. Yeah. Išta sam jedno ušao. Neko ne zna kako se ponaša, ovo gulimo. Reci mi ovo, molim te. Na početku ovog džira, svašta nešto se izdešava u tvojom životu. Jo, čovječe, odakle da krenem? Evo, kreni me od... Znate, gospodin! A, gospodin, gospodin, jo! Vidi, evo, krenit ćemo od toga da... Čekaj, ne ti ovo, koja ti je sede ovdje? Šta možda ga... Eto, sad ga je ispravio. Stavi. Eto ga, vidi, reci mi ovo... Sakrivam s toga. Od jedne mega zvijezde. Dobro. Velike mega zvijezde. Gde se, znači, ono, prvo... Hajde, mega zvijezda, krenuo si, jesi zadovoljno bio poslije pobjede na Grandu, jesi očekivao? Ja prvo nisam očekivao pobjedu, jer, znaš kako, velika konkurencija je bila u takmičenju i da? Ja sam ipak dete koje je došlo tu za sela, ne poznaje nikog, ne znam nikog. Dobro. Bukvalno sam bio u fazonu, pa čovječe, nemam ni vezu ovdje, nemam ništa, ne poznajem nikog. I bio sam siguran da će neko drugi da pobjede. Dobro. I na kraj pameti da će doći do finala, mislim da ću dogurat do finala. I onda se odjednom ja ono, stvarno sam u finalu, ispada Kapor, ispada Joce, ispada... Ostaje moje Topalko, neko čekaj, ono je neko zajebalo. Dobro. Sam bukvalno ono, i na kraj pameti. I onda se život promijenio za hiljac. A znaš što je najgore, svi ti spišati, jednostavno ja ovo volim da ispričam uvek u emisiji. Moja pobjeda, jer sad mene je tada moj kum Srđan vozio. Dobro. I u arenu i sve, mnogo bio sam. I sad ovaj, posle pobjede, ono, novinar je tu oko mene, ludilo, haos, svi u transu. I on me vozi kući, ovaj. I kao, jubko, pobjedio si, sve stao. A ja mrtav vlada kažem, daj bre, kome, vozimo McDonald's da jedem čovječe. I sam ceo dan ništa jedem, mogu da obučem košulju, da mi dugme ne bi bilo raširno. Tako da sam ovaj, jo, ti misliš u hrani, ja pobedio sam, a kakva pobjeda, bre, želo da smisli sam ja zaočeš. Oženio se, malo žena je bila, ono, volila je taj glamur, pružio se joj glamur, ali malo je forsirala, puno glamura. Ja nešto ne volim puno pričam o... Moraš, znači, nema ne sad da znam. O bivšim uvek sve najlepše, ali ne puno klinče. Ali je bilo glamura, puno. Pa, znaš kako, mana je taj tip žene ko voli to, mislim, to prija realno svakom, ali... Ja volim da pružim ljudima koji su pored mene ono što vole, tako da koliko sam znači, u mogućnosti. Naravno. Reci mi ovo, molim te. Desilo se ovo, ovaj sudar. Stala je javno sva iza tebe, ono, branili ste ljudi, fanovi. I onda si upoznao jednog čovjeka, ja mislim prijatelja do kraja života. Tako je. Ja prvo ću ti kažem o tome što je zeko stala javnost. I za mene, ja sam tek onda, kad mi se to desilo, nažalost, tek sam onda video koliko su u stvari ljudi uz mene i koliko mene narod u stvari poštuje i voli. Jer nisu stali samo moji fanovi. Stali su ljudi koje, ono, bukvalno ne slušaju tu vrstu muzike i to kao podrška i za mene. Da. Veliko im hvala, naravno, svima koji su bili uz mene, koji nisu prestali da veruju da ću da se izvučem. Zaista, ne znam kako bi ti ljudima mogla se odužiti svima, nego drugačije da samo da pevam pesme koje vole i da im pružim dobru pesmu i emociju. Ovaj jedan čovjek ti iz Bosne, znači bio kao brat. Čovjek koji je stao iza mene najviše, naravno pod moje familije, pa familija je na prvom mjestu, ali ja njega gledam kao deo porodice, od tog dana pogotovo, to je gospodin Mersad Hadžić, koji je vjerovao od početka u sve da će biti kako treba i dosta truda. Vidi, Grand je u jednom trenutku, znači znam sigurno digao ruke.
misli da je to gotovo. Pa vidi, ne mogu... Ne, ništa ružno, ali... Znaš kako, ja sam bio... Ja znam ono što znam. Dobro. Ko je bio tu, koga sam video. A sad, vidim, mislim da je igran bio uz mene koliko toliko, naravno, jer ipak sam ja godinama u toj produkciji bio i nema razloga da ne budu uz mene, ali ipak je Mersa stao najviše. Da, i ona... On je stao, on je bukvalno stao iza mene kao moj otac. Da. Kao moja majka, znači kao moj otac, kao moja porodica i veliko mu hvala, hvala mu do groba. Na sve, ali vidi, u tom svemu se dešava nova ljubav. Kako misliš nova pa, ljubav? Pa ova djevojka... A znaš, Marina je bila sa mnom i pre, ne znam. Ne znam da je bila, ali to, Bambino ide sve. Da, se dešava Bambino, da, tako jes, pa to tke. Pa sad ću reći jednu stvar, to je u stvari jedna vest koja je mene i podigla i dala veću motivaciju da se borim dalje za život, jer ona meni u najtežim trenucima rekla da je trudna. Dobro. I to je mene toliko podiglo. Nisam ne znao da sam toliki borac, iskreno da kažem, ja se hvalim, ali nisam znao. Bili su veliki bolovi. Jesi pomislio da više ikad možeš pjevati? Sad mi se plače kad sedim bolo. Da ću pevati isto nisam mogao da... Ja prvo nisam mogao na noge da stanem. To mi je bilo prvenstveno najgore. Ja sam tek posle 5-6 mjeseci stao na noge prvi put i tad sam bio srećen kao malo dete. Da. Jer ipak da ne staneš puno na noge, to je nešto, što kažem, ne daj Bože nikom, stvarno nikom nije poželao ovo što se meni desilo i što sam ja prošao, a mislim da bi i redko ko preživio sve. A onaj, reci mi ovo, molim tebe. Ajde, daj malo vedrije teme, molim vedrije, te. Pa tu sam sad došao. Ne vedrije teme, jedna kao, jako što je, kao što je boja tvog auta. E, jako ajde mi sad jako ovo, ovo smo se malo čisto da uvedem, reci mi, ti si čovjek koji pravi lomove na onaj svojim svirkama. U kom smislu, polomio sam ceo ili... Sam si, vidi, polomi, svi se polomi. Sve znači, ja imaš pjeva, ova ja pjesma polomio. Majka, ja mislim da nije, nema čovjeka koji nije u kafan zaplaku na nje. Znaš kako, to se baš vidiš, opet se vraćamo sad... Ne, sve, samo... Sve je nekako povezano i sa tom nezgodom i sve. Opet se više jednostavno, ne možemo se ne vratimo na to. Pjesma Majko, ideš na me sta nezgoda. I ceo spot je u tom fazonu i taj moj razvod i sve se neko uklopilo. Zato ja kažem, nijedna pesma mislim da neće biti kao što je Majko. Naravno, i posle tolikog vremena da se pojavi takav narodnjak. Da. Jer u zadnjih 10 godina, ako ne 15 da kažem, nije bila takva pesma. Ja sam zato namjerno nastavio da snimam i dalje u tom fazonu ove moje pesme. Druga, da će Bog, sad ova treća što je izašla, a nekad se dolazi na stalno. Zato što vidim da je Raja jednostavno željna prave narodne muzike, jer jako je malo pevača koji to pevaju, svi su odlični u neki drugi fazon. Šta misliš o ovim danas instant pjevaču? Kako? Instant pjevač koji ona badabadabadabada i malo ritma. Pa, vidi, šta mislim? Ja uvek kažem jedno, to je ono, svako se bori kako zna i ume na svoj način, ja poštujem svačiji trud i rad, tako da jednostavno, poštujem jednostavno svačiji trud i rad. Reci mi ovo, svako, ne... vidi, pa ne može svako da peva najbolje, kao što ne može svako da igra fudbal najbolje. Da. Imaš i lošijih i boljih fudbalera, tako ti u pevanju. Ali svako se bori, ja to poštujem, volim kad je neko vredan i kad se trudi. Aj mi ovo reci. Onaj, gej lobby te gotivi, pravo, zašto je to? Gej lobby? Da. Mene? Da, tebe, zašto? Šta je tu, ima li tu nešto što... Ja pripučujem sam za to. Evo, pa ja sam malo iskopao, pripremio sam se, kažu... Gej lobby, mene? Vole da budu na tvojim nastupima. Ono, vole te, vole. Mislim, nemam ništa protiv, stvarno. Naravno. Ali, pripučujem. Dobro, to sam, i malo sam pratio nastupe, ima lobby, dosta... Mene? Da te gotivi hvala i da su... Hvala lepo, mislim. Da su i bili tu uz tebe i da prate masom. Ja pripučujem o tebe, ali... I čak i kad god su u nekom gradu, oni na svojim strancama, ono, govori očera se Darku. Veliko im hvala, poštujem to njihovo. Bravo. Nisam protivnik, nisam ni za, ni protiv, tako da... Onaj, da li se vjeruješ u ljubav na prvi pogled? Možda drugo pitanje. Dobro. Da li vjeruješ, onaj, u, reci mi ovo, da li vjeruješ u... Verujem u emociju, verujem u energiju, verujem u strast, to verujem. Ljubav na prvi pogled, šta to znači ljubav na prvi pogled? To za mene ne postoji. Ja na prvi pogled, ako ne ostavim s nekom devojkom tu neku energiju zajedničku, da. To je meni jako pitno. Ako to ne ostavim, džabe ljubav, džabe sve. A što kažu da si u krevetu seksualni manijak? Šta je to? Rekao? A to su mnogi rekli. Ne znam, mogu
Nemoj sada imena, nećemo sad, samo mi reci. Ne, zašto tu osatiš ko vojnu vježbu, taj pogrešno, seks neki? Pogrešno si to iskopao. Jel, majke, da. Znači, ja ličim na seksualnog manijaka. Pa zato te pitam, da, kažu, kad ja te uzme i dan. Ja mogu da ličim na gurmanskog manijaka, ne na seksualnog manijaka. Šta najviše voliš da jedeš? Sve. Sve? Sve. Nisi došao u Sarajevo, nisi ćevapeo, a? Kako je, odavno još kad to bilo, ljude. Na baš čarči Igore, kako zove. Yes, kako se peša zove ćevapžica? Galatasaraj, Željo, Verhatović. A svuda sam bio, svuda. Ali nisam bio kod tebe. Reci mi nešto, molim kad te. Idem obavezno. Nemoj da prođe kod Sarajevo. Ide obavezno. Nemoj to da me, znači... Ide obavezno. Imaš u planu ovoj godini 2021. neke ludle, 20. i ludlo, 19. je bilo svega. Ja, kakvi su planovi u budućnosti? Samo da se ne ponovi ono ludilo koje je bilo. Dobro. Pa planiram dosta da se posvetim, iskreno, dosta se posvetim porodici i dosta se posvetim karijeri. Jer mislim da je moj ludila čak i svim ljudima više previše, a kamo li meni. Da se naslušali previše mog ludila i propatili moje ludilo i moji najbliži i ljudi koji me stvarno vole i cene. Tako da i meni je preko glave više ludila. Hajde sad malo da probamo normalno život, jer imam ja skoro tri banke, imam dvoje djece iza sebe, pa... Viđaš, hvala u srcu. Da, Lorena dolazi. Naravno, to je bitno. Naravno, Lorena imaš srednje 6 godina. Žena je negdje rekla da je na sudu bilo u drugom opštinskom, onome, u drugi sud. Uglavnom da je dobila sve što je žela. Nisi tu bio galanta. To znaš kako, dogovorili smo se sve kako treba, onako, znaš kako, sve u granicama normalne je dozvoljeno. I sve, znači ako to ne prelazi neku granicu sad, neko preterivanje, ja ne pravim problema, ali mi smo dogovorili lepo sve da bude ok, korektno i zašto da ne? Reci mi neki, ne, za sve svoje fanove, sve svoje prijatelje, nešto što želiš i šta je to što Darko nije ostvario? Što nisam ostvario? Da. Pa to je jako, sad ja kažem, teško i dobro pitanje. Šta nisam ostvario, pa... Nisam još karijeru ostvario kako treba. Dobro, šta je to što ti fali? Ima još dosta toga da radim, a to je ono što ti rekao upravo malo pre, počinjem ove godine, Bože zdravlja da se... Ja sam to možda čak i mogao da ostvarim te neke svoje snove u karijeri, da sam se malo više trudio. Ja sam bio jako nemaran i... Dobro, sve to ide i sa godina, moram da kažem slobodno, ja toga ne stidim. Bio sam jako neozbiljan i... Jednostavno nisam mario toliko u karijeri, ali vidim da je sad zaista vreme i da moram da se ozbiljim i stvarno je došao. Ništa, idemo dalje, svaki džir, neka nova dešavanja, ovaj put. Pazi, udarit ćeš, bolu. Nećemo, ovaj put. Sad, pazi je. Sekunda, ovaj put, bio je tu Darkica naš, svaki petak, neki novi džir i neka nova ludost. Ćao vam, Raja. Jebim ti, zim. Brate, samo mi jedna ova kamera snima, ove neće uopšte se upali. Gdje da je stavim u sredinu, jel? Pa tu sam, ništa uopšte ne zdaješ, znak života. Može li šta snimiti jedna kamera? E jebika, hajde. E, dođi vamo, mala, Maju! Dođi, Maju! Evo da samo pokupim gosta. Samo da gosta uzme. Samo polako. Šta ti je bila? Nema labavo. A nije šećer u vodu? Nije šećer, nije u vodu. Stani, bolan, ostaje mi nogu. Možeš li? Bravo. Čekaj, se ja namestim. Veli tvoj auto. Može. Uzmi. Uzmi.